Nikada više nećete bacati ljuske od jaja kada budete videli ovaj video. Ovdje sam sakupila nekoliko ljuski i preliću ih ključalom vodom, a zatim ostaviti ovako da odstoje nekih 10 minuta. Nakon 10 minuta ljuske ću da poređam u pleh za pečenje. Ubacujem ih u rernu na 200 stepeni 20 minuta. Nakon toga ostavit ću ih da se ohlade, a zatim ubaciti u blender i samleti. Možete da koristite i avan ukoliko nemate blender. Navedene ljuske ću prebaciti u čistu teglu. U teglu zatim dodajem i 3 pune kašike sode bikarbone. A zatim ću sve to da promešam. Smesu neću praviti direktno u teglu, već ću izdvojiti jedan mali deo, ostatak zatvoriti i ostaviti za drugi put. Sipat ću malčice vode, pa promešati, a zatim dodati i 2 kašičice deterdženta za pranje posuđa. Promešat ću sve. I sada ćete vidjeti jedan od načina na koji ću da iskoristim ovu smesu, a vidjet ćete i kako radim. Ovdje imam jedan pleh koji ima ovako ostatke koje ne mogu da skinem ni u mašini za pranje posuđa i sada ću da isprobam ovu smesu na plehu. Uzet ću žicu i trljati. Pokazujem vam u realnom vremenu da vidite i sami. Evo pogledajte, koliko sam samo trljala. Sada ću da istrljam i ovaj jedan mali deo, samo da vam pokažem. Ispraću i evo pogledajte u odnosu na ove gde nisam trljala. Znači nema puno ribanja, skida savršeno. Žao mi je što nemam neku šerpu, onako baš zagorenu i prljavu da vam pokažem. Ova je onako. Nije baš toliko, ali dobro. Mogli ste i sami da vidite koliko sam zapravo uspela da skinem, a skoro sam sve izribala. Još jedan način na koji ću da upotrebim ovo sredstvo jeste čišćenje rerne i pre svega čišćenje rešetke. Veoma lepo i lako skida ove zagorene delove. Isprobat ću je i na rerni i baš ću da vidim kako će da skinem. Mislim da bi trebalo da bude super stvar za čišćenje rerne. Nema puno ribanja. I sada ću vam pokazati. Pogledajte. Odlično skida. Jedini problem jesu ove ljuskice, ovi krupni delovi koji ostanu nakon čišćenja rerne i zato mislim da je najbolje da na kraju usisate sve. U svakom slučaju možete koristiti za razno čišćenje. Ako vam se ovaj video dopada, ostavite like i podelite ga sa svojim prijateljima.